Također, šah te uči nešto što se zove metakognicija, odnosno razmišljanje o tvom načinu razmišljanja. Spojiš šah sa samorefleksijom, odnosno samoanalizom, ali ne u smislu samo analizom šaha, nego i analizom tebe i analizom protivnika. Ti učiš da učiš i učiš kako razmišljaš i menjaš način na koji razmišljaš. Također, učiš o sebi i o svom temperamentu, ali učiš i da čitaš drugu osobu. Aha, ova je agresivan, ova je defansivan, ovaj puno razmišlja, ovaj malo razmišlja. Te veštine su ti izuzetno korisne u svakodnevnom životu kada budeš pregovarao sa ljudima, kada budeš zaključivao ugovore, kada budeš nešto prodavao, kada budeš prosto imao bilo kakvu interakciju sa osobom. Razumevanje sebe i razumevanje druge osobe će ti pomoći da imaš stratešku prednost.